Odlazak Marine Tucaković je potresao javnost uz najbliže članove porodice. Od nje su se sa suzama oprostili i njeni najbliži prijatelji i dugogodišnji saradnici i kolege. O najvećem tekstopiscu sa prostora bivše Jugoslavije, čijem sa odlaskom zaista završava jedna muzička era, za Među nama govore Saša Popović, Ana Bekuta, Viki Miljković, Aleksandar Milić Mili i Svetlana Ražantović. Ona je bila moj veliki prijatelj i stvarno je brinula o meni kao druga majka. I opet sam izgubila neku ko mi je jako bitan u životu. Nikad neću preboleti, samo ću jednostavno da naučim da živim sa tim. Ništa više neće biti isto. Naša profesija je izgubila jednog velikog umetnika, jedan izuzetan talenat. Borila se do poslednjeg daha kao lavica, ali ako me intimno pitate, mislim da je zaslužila da odmori dušu. Ona je bila jedinstvena. Ona je bila, mi smo nju doživljavali, kad kažem mi, ne mislim samo na sebe, ne mislim samo na Brenu, nego mislim na sve pevače, na sve autore. Mi smo je doživljavali kao našeg kućnog prijatelja. Bila je na promociji Suzaninoj u junu mesecu i to je u kolicima došlo. Ja sam bio frapiran. To je slika koju neću nikada zaboraviti u životu. Mislim da su svi bili šokirani i da su svi bili iznenađeni njenom voljom za život. Umela je da mi napiše pesme po mojoj meri. Uvek je razmišljala o tome. I poslednji put treba da ti napišem nešto kad sam bila. I to je bilo naše poslednje druženje. Ništa nije ukazivalo na to da će biti toliko loše. Bila je onako vedra, malo, kako to da objasnim, čutljivija nego obično. Ono što sam shvatio sada, da ne možeš se spremiš za to. Sve sam znao, sve znam, ja sam iz lekarske porodice, znam tačno kako to izgleda, ali za to ne možeš da se spremiš. Kako je došla ta vijest? Kao da nismo verovali da će ovo sve da se desi. Kao da smo mislili da će ona to pobediti. Tek smo sad svesni šta se desilo, a možda još nismo ni svesni. Ja kažem, ja sam i oca i majku izgubila na isti način i prosto ovo je zaista previše. Previše. Svi mi volimo da navijamo, svi volimo da gledamo sportiste kada postižu rezultate. Bilo da igraju za nacionalnu reprezentaciju, bilo da brane boje svoga tima. Međutim, priznaćete, malo nas se zapita i promisli malo o odricanjima onih koga gledamo, pogotovo o odricanjima i teretu koje zbog njih nosi porodica. E sada, na koji način profesionalni sport utiče na funkcionisanje porodičnog života? Je li tu moguće ostvariti balans da neko ne gubi, a da neko uvek ne dobija? Moji gosti danas, Jelena i Dejan Tomašević, dobar dan i hvala vam puno što ste mi došli među nama. I sad, Dejane, velika, za svako poštovanje i fascinantna karijera je iza tebe, ali ti si uvijek isticao da je Jelena stup vaše kuće. Pa jeste, velika stvar. Mislim da se sad nešto ne ponavljam, ali mislim da sam i 1000 puta i ovako privatno i javno rekao veliko hvala za sav njen trud i to što je uspjelo uvijek da nas održi zajedno. Nije ni malo lako. Ljudi negdje vide neku dobru stranu, da oni žive u nekom lepom gradu. Neki sportista ima dosta novca, pa može i njegova supruga da živi lepo, ali ja sam shvatio u stvari koliko je biti teško, biti supruga jednog sportiste teško, tek onog trenutka kad sam u stvari ja prekinuo da se bavim košarkom i ostali smo da živimo godinu dana u Atini. I video sam tada prvi put koje sve obaveze moja supruga ima, koje ja to do tada nisam primećivao. Sada si jedini put bio kod kuće ovako po ceo dan. Otprilike, da. I već su nam deca stasala, čak i ovaj najmlađi imao je, mislim, 3 ili 4 godine. I znači on je krenuo da ide u obdanište i to je zaista jedna druga vrsta odgovornosti. A onda mi je ona dodavala u stvari da sam najveći teret ili najveća obaveza upravo bio ja. Jer je meni bilo podređeno sve. Onda kad sam ja kući, morali smo da jedemo određeno vreme. Kad ja spavam, deca nisu smjela da se igraju ili su mogli, a da ne bude to suviše glasno i tako dalje.
u svakom slučaju nije jednostavno i sigurno da ni jedan sportista ili neki sportski funkcioner ne može da bude uspešan ukoliko nema jaku suprugu i dobru porodicu za sebe. Da, sad slušam Dejana, nije jednostavno, ali tako je kako, je li tako? To su na neki način pravila igre. Kako si se ti nosila sa tim pravilima i šta je tebi, Jelena, pomoglo da ispratiš taj ritam, da podigneš, da odgojiš četvoro dece i da na kraju, evo ovako, od supruga dobiješ ovakve reči hvale? Pa verovatno sam zaslužila, jer sam ga dobro pratila. Da, jer sam ga dobro pratila. Tu nema ništa drugo da se kaže sem da sam ja se udala za Dejana iz ljubavi. I apsolutno posle toga su dolazila deca i obaveze su se nizale. A samim tim se i naša ljubav sve više vodila ka tome da ja sam podređena Dejanu. Mi smo podređeni Dejanu, on je taj koji radi. Trudila sam se da mu obezbedim upravo i taj ručak na vrijeme i to njegovo popodnevno spavanje. A to bilo teško za tebe? Jer evo sada slušam kada kažeš sve je bilo podređeno njemu. Sa jedne strane to je tako. Život profesionalnog sportista je život koji nosi mnogo odricanja. Ali kao žena koja je ne samo supruga, da li je za tebe bilo teško da postaviš prosto stvari tako i da živiš život i ti i porodica na takav način? Suštinski mi nije bilo teško. Naravno da su tu amplitude. Nekada mi je i bilo, dolazili su dani kada mi je bilo teško. Ali tu su uvek uskakali porodice, tu je uvek uskakala kuma koja, kada joj kažem da mesec dana ni sa kim nisam popila kafu jer sam sama. Kada on ode na put, ja nemam nikoga, onda tako ti naši prijatelji, porodica, daju nam te male čare. Recimo, kuma dođe u 7 ujutru, sleti u Atinu i pozove me telefonom i kaže... Ajmo sad na kafu. Da li bi popila kafu sa svojom kumom? E, to su ti momenti, u stvari, koji su veliki, koji se pamte. A to što se tiče mog odricanja, da, bilo je teško, ali opet je tu pobedila ta ljubav i to poštovanje i... Dala sam mu sve to zato što on to zaslužuje. Da, to je lepo. A on mi to sad uzreće. To nam je Dejan rekao da moramo da pomenemo, da moramo da pomenemo i taj deo. Ali ono što za vas dvoje kao par jeste stvarno lepo, jeste koliko ste vas dvoje otvoreni u javnosti, jeste, ne znam ili tačno to da se ti šalio sa svojim saigračima, da si prva papučica reprezentacije. To sam videla negde. Pa nisam se ja šalio, to su oni primećivali. A to je njihov komentar. Da, nije mi ja se malo bunio na početku, nije mi baš to prijelo. Da, jer sam ja za sebe mislio da sam onako jedan mačo men. Ali na kraju sam shvatio u stvari da je to moja najlepša uloga. A kada ljudi gledaju to sve sa strane, jel ti misliš da oni sagledaju i... Da ne govorim samo o ovome što si ti rekao, video sam tada sve što Jelena radi. Da li misliš da ljudi sagledaju i ono sve kroz što si ti prolazio, a kao ocu nije lako preskočiti ni dečiji rođendan, nije lako preskočiti ni neko takmičenje deteta, nije lako preskočiti možda moment i rođenje ili neko prohodavanje. Eto ti neki emotivni trenuci, koliko ti je bilo teško kad te prosto tvoj posao, sport, vodio na drugu stranu? Pa Jelena se zaista trudila da ja neke lepe trenutke budem deo, a da me poštedi nekih obaveza i naravno deca kad su bolesna ili tako nešto, naravno da sam tu, ali zaista se trudila i ne samo ona, nego su i deca bila toga svesna da njihov tata je vrlo često na putu ili kad je tu, da ima neki ritam i da treba da se odmori. Vrlo često smo umjesto na leto negde na more odlazili na Koponik i tamo provodili po 2-3 nedelje jer sam ja ujedno i trenirao. I to su neke sve žrtve koje su moji podnosili, pre svega Jelena. A da to ljudi ne vide, opet se vraćam na tu priču, svi misle kako je lepo i lagodno biti žena jednog sportiste, ali... Zaista je to povezano i sa dosta odricanja. Da. I sad, hajde da kažemo i ovaj deo. Danas ti radiš i danas je malo se situacija okrenula. Tako je. Kakva je podrška od strane Dejana? Da, fenomenalno.
on ima jednu ovaj metaforu koju često govori, hoćeš da kažeš? Koji? Da, da. Pa to da je Beograd dobio detoks centar i najbolji detoks centar, da sam ja izgubio svoju ženu. I si stvarno izgubio ženu zbog posla? Pa ne, ona je tu, ali ovaj... A ko da nije? Znači, neko ko se probudi u 5:15, ode na posao, radi do 3 ili do 4, onda više nema toliko snage kao nekada. Pa ne idemo više toliko uveče i ne družimo se sa ljudima upravo iz tog razloga, ali sam... Ja sad svestan svoje neke žrtve. E, a reci mi, da te pitam nešto ovako iskreno, je li ti bilo teško što si ti izašao iz tog fokusa? Što nisi ti više ta osoba prema kojoj se sve namešta? Pa iskreno, mislim da je to najveći problem kod bivših sportista. Mislim da smo mi navikli, i to je jedna posebna tema, naravno, i veliki broj sportista, to sam siguran, čak sam i pričao i držao sam neka predavanja na tu temu, imaju veliki problem tog izlaska iz te neke uloge uspešnog sportista, gde sad dolaze da više nisu toliko bitni. Za bivše sportiste to je zaista veliki problem. Siguran sam da se to dešava i u umetnosti kod glumaca i tako dalje. Ja sam imao tu sreću da naravno imam jaku ženu uza sebe, ne iza sebe, nego uz mene je uvek bila tu i mislim da smo bili podrška i upravo u tim nekim kriznim trenucima kada ona meni jednostavno nije dozvolila da ja padnem, da uđem u neku čamotinju i da patim za time, nego smo nalazili neke nove izazove i recimo u tih nekih prvih godinu i dve dana mislim da smo tada ne samo nama nego i deci pokazali koliko je lepa Srbija, Crna Gora, obišli smo sve to lepo što ima Srbija i na taj način sam ja izašao iz te neke priče uspešnog sportista. Da. I Jelena, ti si vrlo takođe otvoreno i pričala o nekim svojim zdravstvenim problemima koje si imala, za koje znamo negde da mogu da dođu i kao posledica stresa i kao posledica napora. Jel misliš da je to kod tebe bio slučaj? Pa da, kombinacija napora, u stvari četvrta trudnoća i stresa, dovelo je do toga da sam dobila to oboljenje. Govorimo o lupusu, da. I kako je negde tekla ta tvoja borba i sa stresom i sa stavljanjem sebe na pravo mesto i sa postizanjem te ravnoteže koja je nužna u stvari da bi čovjek bio okej sam sa sobom i da bi bio zdrav na kraju? Da, voliti sebe, da, iznad svega. To mi nekada zaboravimo. U stvari, ja sam to zaboravila. A ja sam mislila da je ljubav prema sebi upravo to što je poklanjan svom suprugu i svoje deci, što neizmerno ću učiniti sve, svakog momenta, moja pažnja, da sam sve mogla jednostavno. Ali moje telo nije moglo, moj um i duh su mogli, ali telo to nije moglo da ispoštuje. I na kraju je svakako došlo do tog oboljenja. A kako misliš negde da si uspela ipak da se vratiš u ravnotežu? Pa da, to je volja i taj povratak sebi, povratak nama. Uz to svakako morate da imate podršku porodice da bi to moglo da se desi. Onda tu dolazi edukacija, onda se razvija neki prostor, neke druge stvari kad ulažete u sebe, pa završite, kao što sam ja završila, Fakultet prirodne medicine, pa upišete, ne znam, NLP, radite na sebi i pokušavate da otvorite neka druga polja, nešto što ranije nije dominiralo u nama, ali sada da. Da, a koliko si negde osetila da imaš, ne govorimo o Dejanu, nego govorimo o okolini partnere u tome, zato što mi smo skloni da sudimo ljudima i da kažemo razmažen si, pa šta tebi fali, pa pogledaj, pa sve imaš. Je li bilo toga u tvojoj okolini? Je li bilo nerazumevanja na takav način? Pa ne previše. Ne previše. Mi naše prijateljstva smo pretvorili u kumstva, tako da manje više svi ljudi oko nas i ljudi s kojima se druže upravo znaju kako živimo i šta je suština našeg života. A to smo zajednica, to smo mi. Mi to ništa, to je transparentno, to se vidi kada pogledate Dejana i mene. Vidi se da smo zajedno, vidi se da se poštujemo, vidi se da se volimo. To je ono i što gradimo sve ove godine. Iznad svega je
to poštovanje, ta podrška i ljubav je u stvari suština zajednice. Jako je lepo to što čovek kada gleda vas dvoje vidi istu sliku kao i kada ste se već upoznali. Ja vrlo se dobro sećam toga da tada su ljudi komentarisali to je eto, ta neka bajka. Danas vidim ovde zrele ljude koji su izveli na put praktično četvoro dece, a i dalje se ta zajednica jako vidi. Ali kakva je atmosfera generalno koja prati i očuvanje para i očuvanje porodice ovde? Zato što to, a vidimo to prosto, nije lako. Vidimo da danas pola brakova se razvede. Kako bi ti to, Dejane, okarakterisao? Pa zaista brak je jedna borba, mislim, neprestana. I brak je u stvari sposobnost da prineseš na neki način žrtvu. Ako očekuješ da će ti sve biti lepo i da će ti svi ugađati, onda takva vrsta zajednice ne može da opstane. Ukoliko nisi ti spreman da se žrtvuješ za suprugu, za decu, za prijatelje, onda nećeš ni ti biti srećan. Mislim da je upravo u tome lepota i verovatno mi i trajamo toliko koliko trajamo. Pre svega zahvaljujući, mislim ja to iskreno pričam od početka, pre svega zahvaljujući Jeleni, jer naravno kroz moju karijeru imao sam i uspone i padove, ali sam tu neku sigurnu oazu nalazio kući, kod nje. Potrudiš se uvek da izgledaš da si ti stvarno nedodirljiv, međutim kad dođeš sve to što se skupi u tebi, onda jedina osoba sa kojom možeš da podeliš to upravo, ja u mom slučaju Jelena, ili tako bi trebalo barem da bude u braku. I takav brak može da opstane. Naravno da nije sve idealno i mi imamo uspone i padove, imamo neke krizne situacije, ali hvala Bogu mnogo je više ovih lepših i znamo i da proslavimo i te lepe trenutke. I eto, mi smo, možemo slobodno kažemo, bogati, pre svega bogati jer su nam deca zdrava. Hvala Bogu, uspešni su u tome čime se bavim i uživamo u njima. Da, što je najlepše. I sad evo, da, i za kraj, Jelena, ti si nekoliko puta rekla ljubav kao suština, ali opet ljubav će kod većine ljudi postojati, jeli? I ljudi ne budu zajedno ako nema te ljubavi. Ali šta je važno za trajanje? Pa ta ljubav. I ljubav prema sebi, ljubav prema prijateljima. To je to, ljubav prema suprugu. Nulta tačka stvaranja smo nas dvoje. Tako da i kada prevaziđemo ta neka osuđivanja, ogovaranja, da vidimo nešto drugo loše u drugima, a posebno u svom partneru, što ne može da bude ništa loše jer smo mi jedno, onda opet pobedi ljubav. Samo ću vam za kraj reći da je mnogo lepo videti vas ovako zajedno i videti dvoje ljudi u stvari koje imaju samo lepe reči jedno za drugo i koji su uspeli i da izgrade i da odneguju svoj odnos. Mnogo vam hvala što ste bili među nama. Pa ti nas razumeš. Pa razumem i srećna sam zbog toga. Puno vam hvala što ste bili naši. Hvala najlepše. E sad idemo s jednom pričom u Ameriku. Ne znam jeste li znali da se 1.260.000 komada pice pojede svakoga sata u Sjedinjenim američkim državama. O tome je pisao nedavno Washington Post. Kako je pizza postala nezaobilazni deo naše trpeze? Po čemu se ona razlikuje od fokaća? I da li postoji način da pizza bude zdrava? Time se bavio naš Nemanja Vidić. Da li poznajete osobu koja nikada nije probala pizzu? Ni mi. Nekada sirotinska hrana, danas jelo sa najvećim brojem obožavalaca na svetu. Među njima je i Pavle Branković. Kada izađe vruć hleb ili vruće testo iz peći, sa nekim sirom koji se topi, prosto mali je broj ljudi koji to ne voli. A ti? Ja je obožavam, ja jedem svaki dan. Iako nije poznato koliko različitih vrsta pizza postoji na svetu, Branković ih deli na kvalitetne i one druge. Za dobru pizzu najbitnije je da sastojci budu visokog kvaliteta i da testo odstoji barem 24 sata. Tada smo sigurni da jedemo zdravu pizzu, poručuje naš sagovornik. Ako je kvalitetno brašno, ako je kvalitetan sir, ako je 100% paradajz, ukoliko je kvalitetno meso, onda je taj obrok kvaliteta. Znači, ne možeš da kažeš da je zdrav u smislu da li je kao salata, nije. Ali ukoliko birate kakve pice jedete, znači da li jedete da znate da je kvalitetna, onda nemate problema sa tim jelom. Na drugom kraju grada sačekao nas je Alessandro Carmignani, šef kuhinje italijanskog restorana. Buongiorno e benvenuti. Carmignani nam je objasnio glavnu razliku između italijanske pice i focacce. Pizza se peče na drveni peče ili na profesionalni peče u visoku temperaturu.
320 stepeni. Focaccia si pravi u tepsiju, ide na manje temperatura i porasle više. I stiže nam je pizza. Vidi ova ima rukola, ima pršuta, malo sir, nije mnogo. To je obrok za ručak. Upravo je i to glavna preporuka nutricionista. Ukoliko se pizza konzumira jednom u 7 do 10 dana i ukoliko su sastojci pažljivo odabrani, ne treba da brinemo o potencijalnom višku kilograma. Nutricionistkinja podseća na istraživanja koja dovode u vezu ugljene hidrate iz pice sa osjećajem sigurnosti. Još i od malena navikli da je pizza neki moment koji se jede uz neke filmske večeri, kad smo porodično svi zajedno, opet onako pruža neki osjećaj sigurnosti, utočišta, vraća nas možda onako u neku našu sigurnu zonu gde se mi osjećamo da se vraćamo u neko detinjstvo kad smo bili najsrećniji. Veruje se da je najpoznatija vrsta pice margarita nastala u Napolju u 19. veku prilikom posete kralja Umberta i njegove pratilje margarite. Tom prilikom lokalni pekar je pokušao da ih impresionira te želeo da tanko testo obogati hranom koja će najbolje predstavljati boje Italije, paradajzom, belim sirom i bosiljkom. Nemanja Vidić, Televizija Nova. Za kraj vest koja je upravo stigla, predsjednik Srbije je izjavio povodom situacije na administrativnim prelazima sa Kosovom da će Srbija pozvati KFOR i NATO da reaguju ukoliko se nastavi ugrožavanje imovine i života Srba na Kosovu. Vučić je rekao da će sutra, pre sastanka Saveta za nacionalnu bezbednost, imati sastanak sa predstavnicima zemalja Kvinte i to na njihov zahtev. Najavio je da će sutra biti reči o merama koje Srbija može da preduzme. Mi se ponovo vidimo sutra u 17:15. Vi ostanite uz Novu. Ja vam želim sve najbolje.